Glumac Miloš Timotijević naći će se u ulozi kompozitora u seriji Pevačica. S obzirom da mu je partnerka u seriji Pevačica Milica Pavlović, hteli smo da saznamo kakva je zapravo ona na samom setu. Pa znate kako, sve su to izvođački negde, umetnosti i delatnosti, tako da užasno je bliska, nije to toliko daleko. Ona je prosto bitno da ona bude otvorena, da bude spremna, da bude žargonski rečeno napaljena za ovako nešto. A da li je Milica spremna na saradnju? Da je prosto spremna na saradnju, da je otvorena i da vidim da je užasno stalo. Tako da, to je ključna stvar, a ona se jako dobro snašla, ima taj talenat, prvenstveno jedna otvorena osoba, nasmejana na snimanju i to je ono što je bitno, da kruži jedna pozitivna energija i onda sve moguće. Nego Miloše, da li si bio upućen u slučaj Jelene Marjanović po čijem se ubistvu i životu radi upravo ova serija? Pa znate kako, koliko sam mogao, ali nisam nešto, mislim, mene Crna kronika u suštini ne zanima, mislim, jeste tužno i grozno je ta sudbina te jedne žene, ali nekako to vidimo i danas svuda po svetu, imamo svakog dana groznih sudbina, tako da ja sam to ispratio po naslovima nekih novina, pretežno tabloida, na trafici, ono, kad kupujete cigarete, novine i sve ostalo, pa pogledate vesti, ono, samo udarne naslove. Nisam zalazio previše u ceo taj slučaj.